Moje ime je Benet i ja sam vođa Benetovog tima avanturista. Benetov tim avanturista je sastavljen! Bilo kako bilo, rođen sam bez sreće. Već dugo živim tako da sam se već navikao na to. Au, odakle je to došlo? Skloni mi se s puta. Krećem. Već dugo mi se niko nije pridružio u avanturi. Hajde, krenimo.